Ja volim da krećem od osnovnih stvari i mislim da ima nekakvog smisla da, s obzirom da je izuzetno duboka tema, zaista ono što je verovatno teškoća sa teologijom jeste da ne poveruje čovjek da može bilo šta o bilo čemu bilo kako da kaže, pošto ponekad deluje da teolog sve može da poveže, samo stavi mašnicu na vrh i gotovo. A nije tako. Mislim, tu verovatno teologija deli sudbinu filozofije i nekih drugih humanističkih nauka, da je poprilično teško kretati se u svemu tome, a zadržati nešto što zaista jeste čvrst okvir koji nas vezuje i za stvarnost, i za odgovornost prema drugima i prema sebi, i naravno u slučaju teologije pre svega prema Bogu. Dakle, ovaj naš ciklus ovogodišnji, koji je u principu fundiran na Starom Zavetu, zasniva se svaka naša priča na Starom Zavetu, i do sada su kolege Velibor i Stevan naročito nas obogatili u znanjima iz konteksta vezanim za istoriju, arheologiju i kulturološke okvire. A kao što je profesor i naš starešina i domaćin otac Vlada danas napomenuo, mi ćemo sada u stvari da se bavimo suštinski aspektom koji je vezan za obred, za liturgiju. Zato što pitanje Pashe od samog događaja, koji je praktično jedan od načina kroz koje Bog spasava Jevreje iz Egipta, jeste taj pashalni događaj. Drugi element je, ako hoćete da posmatrate to kao jedan događaj, onda ona tamna strana jeste istovremena smrt egipatskih prvenaca, i ljudskih i životinskih, s druge strane spasenje za Jevreje. To je znači događaj koji ustanovljava Pashu. Ali taj događaj je opisan, to sam pričao na prethodnom svom predavanju, znači pre dve nedelje, insistirao sam na tome da je sama priča o događajima, samo sećanje, presečeno jednim komadom teksta koji je u stvari instrukcija, uputstvo za to kako se Pasha proslavlja, i ono je u stvari istovremeno, naročito u Bibliji, ona funkcioniše kao događaj koji je teško razlučiti od praznika, od proslavljanja tog događaja. I ono što je također otac Vlada rekao, druga teškoća ili lepota ili jedno i drugo je što mi bismo hteli da zadržimo istovetnost, identitet, da je svaka liturgija Vaskrs, iako u jednom smislu ona to nije. U drugom ona to jeste. I sad napraviti tu razliku je dosta izazovno. Ja ću da probam zato da vam ponudim ono što su osnovne faktičke stvari vezane za razlikovanje Pashe kao događaja, ono što mi možemo eventualno da rekonstruišemo o tome kako je sećanje na događaj konstituisano kroz praznik, ono kako se danas pobožni Jevreji pridržavaju proslavljanja Pashe, jesu propisi vezani, izloženi u Talmudu. Znači, to je korpus tekstova, izuzetno zanimljivih i nama dosta stranih. To je interesantno koliko su se hrišćanska i jevrejska pobožnost koliko brzo i koliko radikalno razišle. Verovatno u drugom veku, kada hrišćani prestaju da budu većinom Jevreji i kada jevrejska zajednica zauzima uniforman stav odbacivanja hrišćana. Pošto to nije bilo tako, ako čitate pažljivije izveštaje o Pavlovoj misiji, o apostolu Pavlu ili njegove poslanice, vidjet ćete da kad on dođe u neki grad, on prvo odlazi Jevrejima, odlazi u sinagogu i tamo priča. Neki prihvataju to što on govori s radošću, neki hoće ga ubiju batinama, neki ga predaju gradskim vlastima. Znači, stanje je mnogo fluidnije i ima mnogo više i sporazuma i nesporazuma nego što mi možemo i da ispratimo, ali ima dovoljno tragova da nam je jasno. Situacija je bila visoko kompleksna. Ta priča koja očigledno ima kapacitet da bude apsolutno univerzalna, da se odnosi na muškarci, na žene, i na robove, i na slobodne, i na Jevre, i na Grke, i na Inuite, na Aljasci, bilo ko može da učestvuje u toj priči, ali to nije počelo tako. Ona je počela kao jedna relativno ekskluzivna priča. Iskoristit ću priliku da vas podsjetim da je prošle nedelje Stevan govorio kako neobično ispada da ta ekskluzivnost, ta razlika između Jevreja i nejevreja, je više ideološka nego faktička, barem po onome što nam arheologija i istorija kažu. Oni nisu bili poseban narod.
ono što je njih izdvojilo jeste njihov odnos prema praksama koje su vezane za idolopoklonstvo, žrtvovanje dece, robovanje prirodnim stihijama. Vi imate ceo Stari Zavet je natopljen tim odnosom, oni ne mogu da veruju da njihove komšije misle da moraju se klanjaju drveću, zvezdama, i da klanjajući se tim božanstvima i misleći da njih treba da umilostive, da su spremni da rade nečuvene stvari, da hodaju po vrelom uglju, da žrtvuju jedni druge, naročito decu, zavisno od vremenskih prilika i toga kako oni tumače šta je volja Božja. Dakle, jevrejska ekskluzivnost dolazi naknadno i rezultat je toga koliko je teško bilo ostati monoteista u politističkom okruženju. Znači, to je jedna stvar, ali suštinski intuicija Starog Zaveta o tome da postoji jedan Bog koji je pravedan i dobar i milostiv je u stvari intuicija univerzalnog čovečanstva u kome svako biće ima u sebi, naročito ljudsko, svako biće ima dar Boži da postoji, a ljudsko biće, svako ljudsko biće u stoji ima i božansku sliku u sebi, što ga čini beskrajno važnim. I ljudsko dostojanstvo je nešto što se u principu zasniva na toj priči o Adamu i Evi koji su bogolika bića. Tako da ova priča jeste univerzalna u svom kapacitetu, u tome šta može. Možete svakome da se obratite sa ovom pričom, ali ona nije krenula tako, krenula iz kao formirana ideologija, krenula je kao opozicija pogrešnom razumevanju toga šta je drugi čovek, u čemu je moja odgovornost prema njemu i slično. Posle predavanja ću da vam pokažem, dakle, knjigu, to se zove Hagada, ima ih različitih, ona ću reprodukciju, ja imam sreću da mogu da vam pokažem, to je Sarajevska Hagada, ajde, evo da vidite, dakle, reprodukcija izgleda ovako, naravno, original je isto kodeks, znači nije svitak, nego je kodeks, na pergamentu, to je, dakle, izuzetno skup i izuzetno trajan materijal i u pitanju je najraskošnije ukrašan jevrejski srednjovekovni rukopis koji je čudno tragičnom igrom sudbine ili već kako hoćete o tome da mislite stigao u Sarajevski vrtić polovinom 19. veka. I tu ga je otkupila Sarajevska biblioteka i on stoji tu. A sva je prilika da je nastao polovinom 14. veka oko Barcelone. Zato što neke od ilustracija pokazuju heraldičke elemente moćnih porodica koje su imale veze sa jevrejima oko Barcelone. I sad, mislim, ovo nije predavanje posvećeno Hagadi, nego hoću da vam kažem da, osim što je ovo izazov onima koji nisu došli, dakle, poneki put će oni koji dođu moći da uzmu i prelistaju nešto ili popričaju pre ili posle na način koji nije moguće vama koji ste odsedeli ili bili negde drugde, jel da? Mislim, nije reč o suđenju, nego čisto je to poziv da se ovde okupljamo u većem broju, ako je moguće. A ima i drugi razlog. Ovo je u stvari, Hagada je knjiga u kojoj piše kako jevreji treba da proslavljaju Pashu, šta su sve konstitutivni elementi tog proslavljanja i jedna važna stvar, Hagada, inače na jevreskom znači pripovedanje, tu je opisan, odnosno tu je fiksiran tekst toga kako treba da se priča o događaju. Znači to je, kada mi hrišćani pokušavamo da analiziramo naše bogoslužbeno predanje, otkud je naša liturgija takva, zašto mi imamo taj odnos prema prostoru, zašto je trpeza suštinski važna, pokušamo da nađemo tragove toga u što većoj prošlosti da bismo razumeli kako je proces tekao, šta su bile, eventualno da dođemo do namera, da vidimo šta je namera tog nekog koji je tako ustanovio, kako je došlo do toga. I ponovo ću reći ovo što je otac Vlada rekao. Naravno da ne mora čovek da zna istoriju bogosluženja da bi u bogosluženju učestvovao. Naravno da ne mora da zna halkidonsku formulaciju na koji način u Hristu Bog i čovek zajedno sarađuju. Ali ne mora da zna ukoliko je njegov život takav da on do tih pitanja nije stigao. Ukoliko se nije zapitao, ukoliko neki od nas žive dovoljno jednostavnim životom, da im ništa ne remeti njihovo učešće u bogosluženju, ako mogu sa pažnjom i iskreno da učestvuju i da se obraduju crkvi i drugim ljudima, ne treba im ništa. Ali, govoreći na osnovu mog primjera, meni je beskrajno važno bilo to što sam studirao teologiju. Zato što sam bez toga bio osuđen da ja sam fantaziram o stvarima koje se rade u crkvi. Stojim tamo i
u šta bi ovo moglo da bude, šta, pa onda ja sam sebi pričam neke priče, nemajući odnosno koga da proverim šta je to. Tako da bih ja rekao da je u stvari izuzetno važno, onoliko koliko čovek ima potrebu da se žestoko trudi oko toga, zato što je dar izuzetan. Povratni dar, znači to, taj naš prinos, naša pažnja, naš trud bivaju nagrađeni. Ja, ako je dopušteno, ja te sve to tu pozivam na sopstveni primer. Tako da teologija jeste i nije neophodna. Razumete? Jeste i nije neophodna. E, tu negde između te dve stvari, ja bih volio da je ovo predavanje. Pa sad da krenem. Dakle, ja sam pozvao na predavanje obećavajući da ćemo danas da otkrijemo ili da razjasnimo ili da produbimo taj uvid da u stvari Hristos želi, baš želi, da pred svoje stradanje sa svojim učenicima proslavi Pasku. U Lukinom evanđelju, ako ne grešim, sva četvorica evanđelista opisuju Hristov život u perspektivi smrti i vaskrsenja. Znači, to je težište. To nisu Hristove biografije, to je izveštaj kojim se pokazuje kako je Bog spasio ljude. I iz te perspektive evanđelje je u stvari novi izlazak. Novo spasenje koje Bog čini sarađujući s ljudima, pre svega u ličnosti Hristove, sarađujući sa čovečanskom prirodom. Svaki od evanđelista može poneku epizodu tokom trogodišnjeg Hristovog javnog delovanja da izostavi ili naglasi ili proširi pa protumači ili ne, ali niko nije bio od njih, niko nije preskočio da se bavi tajnom večerom, ali prikazuju je različito. Matej, Marko i Luka ističu i beleže njen paskalni karakter. Hristos kaže da idu u Jerusalim, da bi tamo stradao, a pred stradanje on želi da svojim učenicima proslavi Pasku. I sad onda moje pitanje je bilo osnovno, zašto baš Pasku? Jer neko vreme pre toga Hristos beži iz oblasti oko Jerusalima zato što su hteli da ga ubiju. Još nije došao čas moj. I on beži i nalazi se u drugoj oblasti. Mislim, kada bi čovek mogao da izdrži 3 sata priče, kada bih ja mogao to da vam ponudim, onda bi ovo moglo bude jedna komplet uvod u to šta sve podrazumeva evanđelski izveštaj o Pashi. Ali neće tako biti, naravno, nego dobit ćete neke osnovne crtice, pa vas pozivam posle predavanja sve što je ostalo, eventualno, da biste hteli da čujete malo više ili bilo šta, imamo vremena, možemo time se pozabaviti, samo da ne uzurpiramo previše pažnje, da se ne rasplinemo previše. Dakle, ovako, trojica, takozvani sinoptičari, jer njihovi tekstovi mogu da se posmatraju kao praktično jedna celina, gde Matej, Marko i Luka samo daju različite naglaske, dok Jovanovo evanđelje nastaje u drugoj sredini, sasvim drugačijim stilom pisano. A čovjek bi rekao, ne samo za drugu publiku, nego sa nekim drugim stvarima na umu. Ono što je fenomenalno je da to sve govori o istom. I tek kad čovjek pročita sva četiri, da ne pominjem Pavla, onda dobija mnogo kompletniju sliku o tome o kojoj stvarnosti svi ti tekstovi govore. E dakle, ova trojica insistiraju da je tajna večera bila pashalna i ističu neke momente koji nama pomažu da identifikujemo da je stvar o tome. Tako da bih ja prvo da vam pokažem šta je ono, kako je stanje sada. Recimo, hrišćani su na osnovu tajne večere vekovima ukrašavali taj događaj i simbolički, smislom, a i praktično, bivalo nas je sve više, prostor je bio sve veći, sve ukrašeniji. Carski ceremonijal od 4. veka, kada car prisustuje svakoj liturgiji, čak ima liturgijsku funkciju, on je jedan od onih koji donose darove, bar sudeći po freskama. Znači, liturgija se menja i usložnjava se obred, ali njegova osnova je tajna večera. Šta više, njegova suština je tajna večera. Znači, da bismo, ako hoćete, možda nekome ne treba, ali meni je zgodno da krećemo od osnovnih stvari, od suštine i da onda razumevam ostalo kao pojačavanje smisla, dodatno isticanje nekih elemenata. Ako ćemo tako da razmišljamo o tajnoj večeri,
ne znam kako se vama čini šta bi danas bila suština, verovatno upravo pričešće. To da mi sa jedne trpeze svi zajedno jedemo. Od jednog hleba iz jedne čaše. E to je Pasha. S tim što u okviru paskalnog obreda ima još nekih stvari koje danas nisu vidljive na liturgiji. Pa bih ja tu da vam pokažem šta je ono što mi možemo da rekonstruišemo iz događaja. Šta je ono kako je praznik izgledao u Hristovo vreme, a pazite, to je skoro isključivo na osnovu evanđelja. Čak i jevrejski liturgičari, oni koji se zanimaju za jevrejski obred, nevezano za hrišćanski, u principu su osuđeni ili osuđeni, možda teška reč i ima pogrešnu nijansu, ali skoro su obavezni da iščitaju s pažnjom četiri evanđelja i da vide kako u Hristovo vreme izgledala Pasha, jer ono što mi imamo fiksirano, to iz kasnijih perioda. Talmudska verzija toga je mnogo kasnija, a ono kako danas proslavljaju, čak pripremajući se za današnje predavanje, malo sam ispratio jevrejske liturgičare, neki od elemenata bez kojih modern pobožni jevrej ne bi prihvatio Pasku nisu stari od 1000 godina. Naprimjer, nešto što je nama izuzetno bitno, to je odvajanje jednog komada hleba i ostavljanje sa strane, to skoro su sigurni da nije starije od 1000 godina. Sad tu se onda postavlja zanimljivo pitanje, ako je Hristos pre 2000 godina podelio jedan hleb na specifičan način, da to možda nije kasnije uzrokovalo njihovu promjenu u praksi. Tako da, kad govorite o tome šta je starije i ko od koga preuzimao, to je i dalje izuzetno uzbudljiva oblast kojom se ljudi intenzivno bave, proučavaju i tekstove i arheološke ostatke. Znači, ako imate sinagogu u kojoj imate neke zidne slike ili crkvu, onda kako su prikazani ti ljudi? Evo ovdje imamo Gostoljublja Avramova, vidite kako je prikazana ta trpeza, šta se sve na njoj nalazi. Ona je prikazana u principu na većini fresaka tako da upućuje na liturgiju. Rubljovljeva ikona i tako to. Dakle, šta je sam događaj Pashe podrazumeva? Pasha, onako koliko mi možemo da prepoznamo, prvo stvar, sama reč označava pre svega žrtveno jagnje. Jagnje kao žrtva. Tokom godine na ranijim predavanjima govorili smo o tome kako je uopšte koncept žrtve tajanstven i nekako nam se izmiče da ga strogo spakujemo u neke okvire, ali on ima nekoliko svojih aspekata. Prvi je da prolivanje krvi, jer u pitanju je krvna žrtva, na neki način čisti. Poništava nešto loše. Odnosno, time da neka aktivnost zahteva smrt, pokazuje koliko je ta aktivnost loša. Tako da, to da ljudske zajednice imaju potrebu za žrtvovanjem, pokazuje koliko je svima oduvek jasno da postoji nešto što ljudi rade kao izuzetno loše i da s tim treba da se nekako izađe na kraj. Tako da je jagnje kao prinošenje žrtve u stvari zamena za ono što bi u stvari trebalo da bude, a to je da greh bude identifikovan sa smrću grešnika. Onaj ko greši, onaj ko kvari božansku tvorevinu, ko kvari sebe, on se u stvari igra životom i smrću. I žrtveni jezik nas u stvari simbolički upućuje na to. Neka krv mora biti prolivena. I deo te priče jeste taj odglasak da recimo u mezoameričkim kulturama koji ne poznaju žrtvovanje životinja, žrtvovali su ljude. Tako da u čoveku taj odnos prema grehu i prema nečistom je sintetički ostvaren kroz žrtvu i to je deo paskalnog praznika, žrtvuje se jagnje, obeduje se, porodica seda i moraju tokom te noći da pojedu celo jagnje. Ako je porodica premala, pošto jagnje ipak nije tako jednostavno pojesti za jedno večer, onda je, ali bukvalno tako, imate dve glave, znači 12. i 13. glava druge knjige Mojsijeve, prekidaju priču o faraonu i o svim kaznama na Egiptom svime i onda daju detaljno uputstvo kako se proslavlja Pasha i kaže ukoliko je porodica mala ili jagnje veliko ili bilo što od toga, skupite i drugu porodicu, a sve mora se pojede večeras. Ako se ne pojede sve večeras, bit će mrtvih u ovoj kući. Znači, totalitet, apsolutnost, vrlo, vrlo žestoko i vrlo precizno i moraju svi da sede za stolom i da obeduju. I to je ono otprilike što možemo da vežemo za događaj. A onda praznik,
pazite, to je sve to diskutabilno, pošto niko od nas nije bio tada tamo, mi smo upućeni na tekst i na to koliko mi razumemo šta je manje ili više verovatno. Tako da dozvolite da grešim i ja i autori koje sam čitao, prosto ja vam nudim jednu od mogućih verzija u odnosu na to šta mi danas razumemo kao verovatno, to su najverovatnije hipoteze. Da je ovako išla stvar, oni su žrtvovali jagnje i obedovali otišli. To se dešava inače, odnosno uspomena na taj događaj povezana je sa praznicima vezanim za godišnji ciklus, godišnjih doba, prolećni praznik prvina, jagnje prvo koje je rođeno, znači to je proleće, povezano je sa punim mesecom, kao ispunjenjem jednog ciklusa vezanog za kosmos, znači vreme se ciklično kreće i svaki od tih ciklusa i Jevreji su verski obeležavali. Blagosiljali su Boga koji je stvorio svet baš na taj dan i onda novi ciklus traje, onda opet i sve tako. Tako da je Paska kao jevrejski praznik ujedinila jevrejsku izuzetnu istoričnost, njihovu istorijsku svest. Oni su pamtili događaj svoje istorije i nisu odustajali i to traje eto 3200 godina. To je neverovatna stvar. Da oni jedan događaj neobičnih i upitnih istorijskih razmera, pošto niko nije primetio da su neki ljudi uz veliko, niko od okolnih naroda u svojim tekstima nije primetio se nešto bitno desilo. E, oni su taj događaj pamtili. I pamtili ga tako veličanstveno da ih je on oblikovao i svake godine do danas, već 3200 godina, oni ga proslavljaju u suštini držeći se istog, a to je jagnje, obed i treći element koji dobijamo odmah u drugoj knjizi Mojsijevoj, a to je kad te pita sin tvoj zašto je ova večera ovakva, zašto jedemo obuveni, zašto jedemo hlebove koji su bez kvasca, zašto celo jagnje, zašto gorke trave, pošto ovaj obed u sebe uključuje nekoliko elemenata. Haroset i latuk. Znači, vi imate današnja jevrejska trpeza, onako kako nam je Talmud nudi, podrazumeva ne celo jagnje, oni nemaju gde da ga žrtvuju, nemaju hram. Jevreji 2000 godina imaju problem zato što nemaju hram. Sad naći ćete u okviru jevrejske tradicije danas one koji su zato skoro histerični propagatori ideje da treba srušiti hram na brdu, muslimansku džamiju koja stoji na mestu hrama, i podići brzo jevrejski hram da bi Mesija mogao da dođe, i onih drugih, to sam slušao takođe prošle nedelje, koji kažu da je zahvaljujući tome oni su naterani da se od tog najosnovnijeg fizičkog nivoa duhovnosti koji razumeva prinošenje žrtva podignu na jedan intelektualniji, i da je zahvaljujući tome u stvari paskalna simbolika obogaćena. E sad, kako bi to otprilike trebalo da izgleda? Dakle, ovako, u okviru talmudskog teksta nalazi se uputstvo o tome kako se proslavlja Pasha i to se zove seder. Red ili obred. Način na koji moraš da sedneš, ko gde sedi, koje namirnice stoje na stolu i zašto i kojim redosledom se uzimaju. I sve je vrlo precizno i svaka od tih namirnica se uzima uz poseban blagoslov. Blagosloven da si Gospode, blagosloven da si Bože care vaseljene koji si nam dao hleb da izađe iz zemlje, koji si zapovedio da rod vinograda rodi, koji si sećamo, znači kad umaču gorke trave, kažu ovo je hleb stradanja koji smo jeli, ovo su patnje iz kojih nas je Bog izvodio. Znači, bukvalno neverovatna istoričnost i spremnost da podučavaju naredne generacije tome šta se desilo i traže svaki element tog događaja da ih na nešto podseti. Tako da kad otac Vlada kaže da u crkvi nema predmeta koji ne govori, to je, vidite, već u Hristovo vreme, ovo baš nije Hristovo vreme, ali ta tendencija je postala već u Hristovo vreme. A onda je skroz fiksirana u Talmudu u kasnijim vekovima. Dakle, seder podrazumeva gorko zelje koje se umače uz delu. Zašto je to bitno? Zašto Hristos kaže izdajnik je onaj ko sa mnom umoči uz delo. Aha. Inače oni ne umaču ništa nigde.
Jevrejska ishrana u Hristovo vreme je manje više slična ishrani svih okolnih naroda. Zna se kako su jeli, kvasni hleb je tad već bio u upotrebi, tako da beskvasni hlebovi i hrana koja je namerno gorka, znači namerno se uzima gorko zelje koje se onda u izvesnoj meri zasladi tim umakom koji se zove haroset, pardon. Postoje recepti kako se sprema od urmi i od urma, inače način kako su zaslađivali većinu stvari. Tri hlepčića, jedan se zove Izrael, zaboravih sva tri, ali imate da, kao tri nivoa, Izrael, Mojsije i Jakov, narod, sam ja to zapisao, tome to i služi, ali ne ovdje, izvinjam se, to ćemo morati neki drugi put ili već na internetu, kako vam je zgodnije, možete to i sami da potražite, znači tri hleba, koji stavi jedan na drugi kao sandvičić. Jaje ima svoju simboliku koja onako, što se mene tiče, najmanje bitna, i čaše, odnosno vino. Vino kao piće koje je povezivano sa radošću i obavezan je ritualni deo obeda. Seder za pashu podrazumeva da se određenim redom konzumira hrana i između svakog od tih posluživanja, koje je obavezno za sve, znači svi uzimaju isto, od najstarijeg muškarca pa nadalje, ono se prekida blagoslovima i podizanjem čaše i pevanjem psalama koji proslavljaju Boga. Ima nekoliko tradicija koji se psalmi kad pevaju, ali to nama ne znači previše. Ono što je bitno, da na tajnoj večeri kaže da je Hristos tražio svojih učenika da mu ugotove pashu. Pasha je tu jagnje. A onda, kad je bio na večeri sa svojim učenicima, rekao je da će ga jedan od njih izdati. Ko? Onaj ko sa mnom umoči uzdelo. Znači imate drugi element koji nam potvrđuje da je u pitanju paskalni obred. Treći element, da on uzima hleb, blagosloviši, prelomi i dade svima. E sad, tu se dešava intervencija. On menja namenu paskalnog obreda. On više ne služi tome da nas podsjeti na ono što je bilo, nego radi nešto drugo. Ali time ću da završim, znači samo još pre toga da probamo da uočimo koje sve elemente paskalnog praznovanja imamo u tajnoj večeri, pa ću onda da vam ponudim šta je teološki smisao svega toga. Zašto je Hristu bilo stalo da strada baš za Pasku, ne pre, ne posle, ne za neki drugi jevrejski praznik, nego baš tada. Znači, imate zdelu, imate jagnje, imate hleb i imate čašu blagoslova i na kraju, obavivši sve, otpojali su hvalu. To je halel, haleluja ili aliluja, kako mi prateći grčki izgovor kažemo. Halel je način na koji se završava paskalna trpeza. I šta je isto zanimljivo? U principu kažu da su, kad zađe sunce, nema više ništa. Metabolički procesi se završavaju u ovom vojnom elementu. Ljudi ležu da spavaju. I ovo je jedina večera u okviru jevrijske tradicije koja se obavlja isključivo kad je noć. Upale se svetiljke i ona je posebna. I treći element, to sam evo zaboravio, jeste pouka. Dakle, već u Bibliji piše da kad sin bude pitao čemu se ovdje radi, zašto noću jedemo, zašto jedemo celo jagnje, zašto smo se skupili svi zajedno, šta se tu dešava, vidite, vrlo promišljena pedagogija tih ljudi, nevjerojatno. Meni je teško da, kad mislim o prethodnim generacijama, da ih nekako ne diskvalifikujem, kao neko naivni su, oni su živjeli pre nego što sam ja porastao. Pitanje je da li to može tako, odnosno sigurni smo da ne može. Zrelost čoveka je verovatno u svim vekovima postizana na isti način, da razumevaš neke važne stvari o sebi, o drugima i o svetu, i nemamo razloga da mislimo da su oni bili manje zreli. Šta više, ostavili su nam genijalne plodove, su verovatno bili izuzetno promišljeni. Jedno od tih momenta je ovaj, pazite, ne samo žrtva kao ponavljanje, ne samo zajedničko klopanje, nego govor o tome, i to takav govor koji je na kraju iznedrio ceo
žanr jevrejske pobožne literature, to su Hagade. U prvo vreme to je improvizovan govor, ali imao je obavezno finale, završnicu. Završava se, pošto je Bog mišicom krepkom i rukom podignutom izbavio nas iz Egipta, a pobio Misirce, Egipćane, u prvencima njihovim. Zato smo mi dužni blagodariti, hvaliti, slavosloviti, pevati, psalmopevati. Imate, na primjer, desetak skoro sinonimnih glagola koji upućuju na proslavljanje Božije. Zato što je On nas iz sužanjstva u slobodu, iz tame u svetlost veliku, iz potlačenosti u nešto što bi bio sinonim za slobodu, jel da? Izveo. I sećajući se na to, mi vršimo ceo ovaj obred. Kasnije jevrijska tradicija nudi čak i četiri varijante. Ako vam je dete mudro, pitaće vas na jedan način, odgovarate ovako. Ako je dete loše, pitaće vas na ovaj način, odgovarate. Znači, vrlo neobično kako kad čovek hoće da se istinski bavi pitanjima odnosa svog prema Bogu i prema drugima, kako može bude kreativan i do čega sve može da stigne. E, dakle, tajna večer ima toliko konstitutivnih elemenata paskalnog obroka da zaista nemamo razlog da ustvrdimo da to nije bio paskalni obrok. Apostol Jovan u svom evanđelju ne naziva taj obrok paskalnim, ali on ima jasan teološki cilj. Njemu treba da poistovetimo Hrista sa jagnjetom, koje još nije bilo prineto. Hristos ne može da jede jagnje sa svojim učenicima kad je on to jagnje. Znači, izgleda da Jovanovo evanđelje, želeći da postigne jedan vrlo važan efekat svojih slušalaca, odustaje od povezivanja sa onim što je bila tradicija u to vreme. Ako ste probali čitate Jovanovo evanđelje, ako niste, vrlo neobičan, vrlo zahtevan tekst. Ova trojica su narativni, mnogo su jasniji, idu od događaja do događaja, uz pouke koje su nam relativno jednostavne da razumemo. Jovan neke druge poslove radi svojim tekstom, pa možda ako probate neki put da vidite kako to izgleda. Ali ova trojica, dakle, su nam značajna. Zašto je onda uopšte bitno da je Pasha u pitanju? Prvo, kad znamo da jeste, to je jedan dobitak. Znači, eto, mi možemo na osnovu relativno šturih onovremenih izvora, tu samo četiri evanđelja i jedna referenca u delima apostolskim, da identifikujemo tajnu večeru sa paskalnom večerom, to je jedna stvar. Druga stvar, možemo da rekonstruišemo na osnovu tih tekstova kako otprilike paskalna večera izgledala i onda sad šta postaju dva pravca koji su meni zanimljivi. Prvo, šta je to što mi možemo da otkrijemo u okviru Hristove namere, zašto je hteo da to bude Pasha, a drugo, zašto hrišćansko bogosluženje danas ne liči u toj meri na Pasku, odnosno šta se to toliko suštinski desilo na tajnoj večeri, da su svi ostali jevreji koji nisu prihvatili Hrista išli jednim putem, a ovi su išli drugim koji nas je doveo do ovde gde smo danas. Nadam se da ćemo za 10 minuta jednu i drugu trajektoriju da ispratimo. Možda da, možda ne. Probat ću u svakom slučaju. Ako tokom priče nešto ostane nejasno, vi slobodno odmah prekinite i upadnite. Dakle, prva stvar je, Pasha je, kao što sam malo precitirao onaj finalni završetak tog blagoslova, Pasha je stalno reaktualizovanje, ponovno vraćanje u situaciju u kojoj je Bog taj koji nas spasava iz robstva i odvodi nas u slobodu. I to je uvek tako. Čak rabinska literatura kaže, ne treba da kažeš da je nekog tamo, tvog dedu i pradedu, Bog izveo iz Egipta. Tebe je Bog izveo iz Egipta. Znači, kad te sin pita što radimo, ja sam bio rob u Egiptu i mene je Bog izveo iz Egipta. Znači, vrlo žestoko, egzistencijalno poistovećivanje stvari. Znači, Pasha je praznik oslobođenja. Jevreji imaju dan u godini, Jom Kipur, koji je praznik oproštaja grehova. Hristos nije tad stradao. Nije stradao na dan kada jevreji žrtvuju
dve životinje zarad oproštaja grehova. Jednu životinju daju Bogu, drugu daju pustinskom demonu. Dosta čudna stvar, ta pustinska nije ni žrtva, nego samo oterana u pustinju. Znači, jedan vrlo čudan, isto slojevit praznik, ali Hristos se ne osvrće na taj praznik. Ne osvrće se ni na praznik davanja zakona, ni na praznik Purim vezan za, to je pedesetnica, to je ono što smo mi slavili kada crkva bude ispunjena travom i poetu se venčići. I to je bilo, jel da, pre koliko? Nelju dana? U svakom slučaju, znači, Hristos strada baš na Pasku zato što je to praznik oslobođenja. Znači, teološki, Hristos razumeva sebe kao istovremeno Pasku i onog koji kroz tu Pasku donosi oslobođenje. I to čini tajnu večeru suštinski upućenu na Pasku. Znači, ako planira da strada i da tim stradanjem svojim donese spas celom svetu, a u svemu što on govori, to mu je namera, Hristos sebe razume kao ono koji će svojom smrću da spasi sve. Onda je praznik koji podcrtava, koji naglašava upravo tu vrstu razumevanja, Pasha. Zato što je u paskalnoj noći moralo da bude prolivena krv, ali ta krv je bila spasavajuća. I posle tog ropstva sledila je sloboda. Sad, s tim što jedino, ono na toj putanji, ako hoćete pratite, recimo, taj način razmišljenja, i onda vidite da nekako paskalni događaj, paskalni praznik i uopšte stanje u kome se nalaze Jevreji, nisu stigli do cilja. Oni slave Pashu nalazeći se pod rimskom okupacijom. Ili ako hoćete, oni slave Pashu i dalje jedni prema drugima osjećajući najrazličitije stvari. Nije rešena situacija. I na kraju krajeva svi umiru. To je ono što pisci Novog Zaveta uvek svojim oponentima iz jevrijskih kruga kažu. Pa da, Mojsije je jeo nebeski hleb, umro je. Nije to taj nebeski hleb. To je najava nebeskog hleba. Mi imamo drugi nebeski hleb. Od njega ko jede ne umire. Naša Pasha istinita je Hristos. Znači, ta putanja kao da je zahtevala završnicu i ta završnica, onako kako hrišćanski teolozi razumeju i crkva, to je Hristos. E sad, šta je ono što tajnu večeru udaljuje od onog što je Pasha? Pa recimo možemo da kažemo da je Hristos istinita Pasha, a da je ovo samo obrazac, da je ovo samo, kako bih rekao, kategorija koja je morala da bude razvijena da bi bila spasavajuća. Pa sam apostol Pavle kaže, srce me boli zbog braće moje po telu. A imaju revnost, ali nemaju revnost po razumu. I ostaju u tame. I ja bi najviše volio ja da stradam, samo svi oni da se spasu. Ali neće. Znači, nije reč o tome da crkva osuđuje druge. Ali mi iz ove perspektive ne možemo da ne vidimo koliko je savršeniji način na koji mi iskazujemo odnos između Boga i ljudi i na koji pozivamo i u kakve odnose pozivamo ljude. I to ono čemu bih sada vam pričao, recimo 5 minuta i da završimo, a možda i kraće, to je ova stvarnost crkve. Hristos je po redu, i to sva trojica evanđelista kažu, završio proslavljanje Pashe. Ali izvršio nekoliko stvari koje su suštinski promenile karakter, ako ne i naglasak. Prvo, u jednom trenutku kaže da su učenici počeli se svađati oko toga, ok, ako ovo već to i naš učitelj se od nas oprašta, ko će onda da bude onaj ko će da predvodi kao naslednik. I da su se svađali oko toga ko je među njima najbolji, komu je najbliži. I Hristos ustaje od stola. I sad pazite, ja to ovde nisam zapisao, postoji. Inače, u jevrejskoj pobožnosti tog vremena, mogli bismo kažem vjerojatno u pobožnosti svih naroda, svih vremena, čistota je uvek dovođena u vezu sa čistoćom. To da si dobar nekako je moralo da ima veze s tim da si uredan, da se trudiš oko toga, da i stvarnost bude sređena. I postojala su ritualna pranja u okviru paskalnog obeda, dva put se peru ruke. Ali Hristos ustaje od stola i pere svojim učenicima noge. I oni su se smrzli od skandala, zato što je to nedopustivo. Petar kaže, nema šanse da ćeš moje noge da opereš.
I Hristos mu kaže, ako ti ne operem noge, nemamo ništa ti i ja. Kaže, onda me peri celog. Ne treba celog da te perem, treba noge da operem. Opraću noge, operi noge. Nemate pojma šta sam uradio. Nemam. Ja sam vaš učitelj, a oprao sam vam noge. Šta ste vi dužni jedni drugima da radite? Znači, on nije rešen da im kaže, nemoj se svađate, to je bez veze, voli. Ponekad je i to radio. Ali ovaj put je izvršio jednu simboličku radnju koja je trebalo da ih opomene da ako će da sede za ovim stolom i ako će da budu Hristovi svedoci, moraju ozbiljnije da razmisle ko kome šta treba da radi. Zato se crkveni poslovi zovu službe. Mi moramo služimo jedni drugima. Da. Moj kolega Dragan Danilović kaže, u crkvi imate ili službu ili zloupotrebu službe. Posla nema. Ako neko uđe u crkvu zbog posla, nije dobro. I to je muka svih nas, kako da vam kažem. Ali bilo kako bilo, to se vidjelo odmah, dakle. Odmah se to vidjelo i to je vrlo važno, to je jedna intervencija. Znači on menja jedna nova dimenzija dostojnog odnosa među ljudima se zahteva, ako ćete da učestvujete u tajnoj večeri. A to je taj odnos ljubavnog služenja drugima. To je jedna stvar. A druga stvar jeste da je on, uzevši hleb i zablagodarivši, znači zahvalio se, čim oni ne navode kako, znači da je to bio standard. Znači on je verovatno izgovorio ono što je bio paskalni blagoslov tog vremena. Ali onda navode šta je potom rekao. Prelomi i razdeli svojim učenicima rekavši, uzmite, jedite, ovo je telo moje. Toga nema na paskalnoj trpezi, to ne postoji kao moment, to ne može da se smesti u jevrijsku teologiju onoliko koliko mi razumemo. A potom i čašu po večeri rekavši, pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga saveza, koja se za vas izliva, otpuštenje grehova. To je treća, sad tu se, ima ih oni koji kažu da možda bude i četvrta pitanja, ali s obzirom da je pominju, tu gde je pominju, verovatno je treća. A nama je relativno manje važno, svaka je išla uz blagoslov, tako da on je odabrao jednu od čaša, da je podigne i da je promeni namenu. Da ona ne bude samo izraz radosnog zahvaljivanja za slobodu, nego da bude način na koji mi Boga činimo našom hranom. Mnogo čudna stvar. Toliko spektakularno čudna da su zapadni istraživači godinama, decenijama mislili da to nema veze s jevrijskom pobožnošću, da nema veze sa Hristom, da je to naknadno ubačeno na osnovu antičkih idolopokloničkih misterijskih kultova. Vi imate grupe Dionisovih poklonika koji se skupljaju i jedu hranu verujući da jedu Dionisa koji je u mitskoj verziji raskomadan, pa objedinjen, kao što imate egipatsku verziju o toj vrsti vaskrsenja. Dakle, to je njima toliko delovalo slično, su na prvu loptu svi bili senzacionalno oduševljeni, diskvalifikovali autentičnost evanđelskog izveštaja. Ali, ako malo razmislite, koji je kontekst u kome se Hristos kreće, prvo stvar vidjet ćete da su Jevreji već u Hristovo vreme upućeni na idolopoklonike i neznabošce, ali vidjet ćete i drugu važnu stvar, vrlo se čuvaju toga da elementi njihove pobožnosti ne postanu njihovi. Šta više, većina onoga što su starozavetni propisi nastaju na osnovu opozicije drugim. I treća stvar, ako Hrista već Jovan Krstitelj prepoznaje kao jagnje, onda nije toliko nečuveno da Hristos na onoj večeri, koja mu je poslednja, želi da bude paskalna i sebe identifikuje sa jagnjetom, a to uspeva tako što nalazi mesto, pazite, ovi hlebovi, kao što sam probao neuspešno setim kako se zove, ali jedan se zove Izrael kao ceo narod, drugi se zove kao, da li je Jakov ili Mojsije, sad ne vredi, izdaje me moja memorija, ali, znači, hlebovi su već nekako metafora za čovečanstvo, za neki deo njega. Hristos uzima jedan od tih hlebova, identifikuje ga sa sobom i kaže, kad god ovo radite, ja ću biti s vama, ko jede telo moje, ko pije moju krv, ja ću ga vaskrsnuti u posljednji dan. Dakle, Hristos je paskalnu večeru koja je
aktualizacija slobode podigao na viši nivo kao afirmaciju večnog života i kompletne zajednice između Boga i čovjeka. Pazite, vrlo je to neobično da Biblija počinje pričom o Adamu i Evi koji žvaću nešto za što misle da će da ih pretvori u bogove, ali neće. A onda Hristos dolazi i nudi nešto za što kaže da će nas učiniti sjedinjenima s Bogom. Odnosno, budite dakle savršeni kao Otac vaš nebeski. Znači, on zatvara krug na jedan vrlo neobičan način, podižući sve uloge na viši nivo. On strada, poziva nas na stradanje, ali nam nudeći iza toga mnogo dublji smisao i mnogo veću odgovornost, ja bih rekao zato i mnogo veličanstveniji život i svaki trenutak koji provodimo. To je otprilike to što sam ja sebi dao zadatak da vam kažem. E sad, ako biste nešto da pitate, teško posle ovakve besede pitati nešto. Dobro, hvala vam na pažnji. Eto, sljedeće nedelje, Bože zdravlja, vidimo se u punom sastavu. Nas trojica predavača i naš dragi domaćin i profesor Otac Vlada, pa ko bude mogao da dođe, dobrodošao.